Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam, zapravo kuvam boraniju bez mesa, bez ičega, samo onako što bi se reklo klot. Biće nam potrebno sukupno 800 g dobro oprane boranije, jedna veća šargarepa, jedna crvena paprika i glavica crnog luka. I 100 ml ulja. Krećemo odmah sa radom. I evo, šerpe tu, ubacit ću 100 ml ulja i povrće, šargarepu, papriku i crni luk. Evo, povrće se lagano prži. Dodat ću 2 prstohvata soli i 40 ml vode. Tako da se i dinsta i prži, da malo samo smekša. Eto. Voda je isparila. Dinsalo se povrće nekih 6 do 7 minuta i sada dodajem pola kašike aleve paprike. I odmah dodajem i boraniju. I sada ću sve lepo promešati. Inače, moram da podvučem da ovo nije sveža boranija, već ona kupljena. Mrzla. Eto tako. I sada tu dodajem 300 i još 100, sve ukupno 400 ml vode. Tako. Posolit ću opet za jednu kašičicu. Eto koliko samo da se kaže da sam dodala malo bibera za sada. Pola kašičice i evo tu je kašika, pokazat ću vam pola kašike suvog začina. Promešat ću sve lepo i ostavit ću da se fino lepo skuva, da je mekana. E posle nastavljamo dalje. Kao što vidite, nisam dodala previše aleve paprike, da je onako, da nije baš previše crvena. I sada poklopam i neka se krčka. Nakon 30 minuta dinstanja bez dodavanja vode, znači onih 400 ml s početka što sam dodala, to je, znači više dodala nisam ni kap vode. I sada ću, evo, ovo je jedna kašičica, ako je kašika, ali za kašičicu jednu soli. Probala sam i bit će nam potrebno još pola kašike suvog začina, znači jedna cela kašika. I mogu slobodno reći kašičica soli i dodat ću bibera, eto, na vrh kašičice. Možete po želji, kako vi volite, tako dodajte što se bibera tiče. I evo, verujte, ovo se boranija se raskuvala, mislim, onako kako treba. Ja ću sada da isključim. Pre toga ću probati. Da vidimo. E,
sada je odlična. Nastavljamo dalje sa radom. Isključila sam ringlu, boranija je kuvana, e sada ću baciti 5 komada jaja. I nastavljamo dalje sa radom. To ću sada lepo, jaja ću lepo umutiti i idemo dalje. U dobro umućena jaja dodat ću 180 ml jogurta i ponovo sve kratko umutiti. Imala sam tepsiju i puljiću je malo, onako dve, evo da kažem pola kašike, ne više. I sad ovako svuda po tepsiji rasporediti ovo ulje. I sada nastavljamo dalje. I sada dodajem boraniju. Rasporedit ću je svuda onako ravnomerno po ovom plehu, tepsi. Odmah. A sada preko boranije dodajem umućena jaja sa jogurtom. Rernu sam uključila na 180 stepeni i peći ću nekih 20 minuta. Njoj ne treba sada puno zato što je ona skuvana. Samo da se zapeče i to je to. Evo, poštovani moji, kao što vidite, boranija je spremna da se peče. Sve sam dodala što treba, znači fino je skuvana, nanela sam pola kašike ulja, pouljila ovu tepsiju, stavila boraniju, umutila 5 komada jaja i 180 ml jogurta dodala, prelila preko boranije i sada je pečem na 180 stepeni, 20 minuta samo da se zapeče jer je ona već i kuvana. Eto! Pa posle kreće degustacija. I evo, dragi moji, drage moje žene, dragi moje sestre, kraljice, dragi moji prijatelji, pratioci, kao što vidite, boranija je na stolu, kompaktna je, preukusna, verujte mi, za ovakve vrućine dušu, što bi se reklo dušu u dušu dalo da se pripremi ovakva boranija. Malo, eto, paradajza ili neka salata koju vi volite i malo možete i pavlak ili kiselog mleka od ozgo i ništa vam više nije potrebno. Evo, ja ću da zasečem da vidite. Pogledajte kako se lepo seče. Pekla se tačno 20 minuta na 180 stepeni. Vidite. Stvarno, ništa nije teško, ništa nije zahtevno, brzo se priprema, skuva se, stavi se, kao što ste vidite da sam ja stavila, umutite jaja, dodate jogurt, lepo se zapeče i gotovo. Eto, toliko što se tiče današnjeg videa, dragi moji ženi, dragi moji pratioci, a ukoliko već sutra, eto vaše lete sa nekim novim receptom. A do tada vam, kao i uvek, želim svako dobro i puno, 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 puno zdravlja. Ćao i ljubim vas sve.